Ljudi, kako su mi ljudi, šta se rade ljudi. Evo izašao malo ipak van, a kratko da se javim. Eto, što ima novo kod vas. Ja sam dobro ljudi moji. I tako. Eto, lijepo vrijeme, puše vjetar, ali dobro je. Nema kiše, što je bitno, da kiše nema. Pa eto, pa se ljudi moji, mi gledamo u drugim videima. Uživajte mi ljudi moji, a do nekih drugih videa sve vas pozdravljam. Tako da eto, da se mi vidimo. Eto što bi moglo uvjeti, da mi malo prokladno puše vjetar, tako da eto neću dugo šetat. Pa eto rekao, hajde da malo prošećem, ima dosta ljudi. Mislim, nema baš nešto pretjerano ljudi vani, ali eto, ljudi moraju bar malo izaći van, ne mogu biti, tako se ono kaže, po cijele dane doma. Tako da eto, šta bi vam drugo mogao za reći, nego vas sve pozdraviti fino, zaželjeti ugodan ostatak dana, pa ćemo se mi družiti ljudi moji dragi, a do tada lijep pozdrav vam želim, neka zdravi Bog čuva, majka Bože, ljudi moji, pozdrav za sve, vidimo se.